strane sam dobila priznanje za Srebrnjaka, mi veoma mi znači, srećna sam, naravno, i to je priznanje za celokupan moj rad i trud dugogodišnji, za moje ulaganje u decu, u budućnost dece. Naravno, da nije dece, priznanja sigurno ne bi bilo i pre svega sam zahvalna mojim dragim učenicima koji su tome doprineli, znači svojim radom. Naravno, ja tu kao njihov mentor. Oni su u stvari učinili da ja dođem do ovog priznanja i mogu reći još da je ovo najlepša profesija po meni, znači profesija profesora nastavnika je jedna od najlepših profesija. Mi puno ljubavi, puno rada, truda ulažemo u svoj rad i to se na kraju nekad isplati.